i posle utakmica onako išla nekim svojim tokom. Zahvalio bi se pre svega mojim igračima na želji, htenju i na poštovanju nekih stvari u jakom teškom momentu za nas. Takođe i ekipi Dinama na jedno jako kvalitetno, po meni, dosta dinamičnoj utakmici i mislim da ove dve ekipe zaslužuju da se nađu i u Superligi.